Prema prognozi meteorologa, u petak nas očekuje promenljivo oblačno vreme. U centralnim i južnim predelima mestimično sa kišom ili lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Posle podne je postepeno razvedravanje. Vetar slab i umeren na istoku i u planinskim predelima jak severozapadni. Najniža temperatura od 16 do 19, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Prvog dana vikenda biće pretežno sunčano i malo toplije vreme. Vetar slab do umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura od 14 do 19, a najviša dnevna od 27 do 32 stepena. U nedelju i ponedeljak pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab do umeren, severozapadni. Jutarnja temperatura od 14 do 19, a najviša dnevna od 30 do 36 stepeni. Od utorka postepeni manji pad temperature, najpre na severu, a zatim i u ostalim krajevima zemlje, a prolazna promenljiva oblačnost se očekuje u utorak i četvrtak. Svežije vreme, prema rečima meteorologa Marka Čubrila, potrajaće verovatno do sredine avgusta, sa mogućim oscilacijama kada će u par navrata temperatura ponovo skočiti gore. U drugoj polovini avgusta, prema predikciji Čubrila, očekuju nas padavine, ali za sada još nije siguran intenzitet istih. Kako je rekao, kraj meseca avgusta potencijalno donosi veće padavine, koje će možda biti malo iznad proseka za taj period godine. Druga polovina meseca bi donela prvo padavine oko proseka, dok bi kasnije moglo postati i malo suvlje od proseka. Za padavine je važno napomenuti da dugoročni model ne može pokazati lokalne anomalije količine padavina koje su leti kod grmljavinskih pljuskova vrlo česte, a posle 16. avgusta je signal za odstupanje od proseka vrlo slab. Sumirano, pred nama bi trebao biti tipičan avgust. Sam početak bi bio veoma topao. Posle 3. avgusta bi vrućina polako popuštala, a period od 8. do 16. avgusta bi mogao obeležiti svežije vreme, uz češće pljuskove, dok bi se zatim toplo vreme moglo vratiti, dok pred sam kraj meseca može uslediti nešto jače osveženje. Ova pretpostavka se uklapa u simulacije ostalih modela, tako da bi pred nama temperaturno trebao biti mesec oko ili malo iznad proseka, dok bi padavinski na jugu i istoku i dalje bio vrlo siromašan, kaže meteorolog Čubrilo na kraju svoje objave.